im kommenden Sommer ausgelaufen. 50 Treffer für die Grün-Weißen. Long range shot as Zhejun hits back. I negde sa 16-17 godina mama kaže, ajde dođi, tu je bila u hali Tikvara utakmica. Aj mama dođi na utakmicu, ovi nisu tako opasni. I ja onako obeznanjena pitam šta je, šta se dešava, šta je, kako su svi, kako, sve, kako mi moje dete. I on prvo kaže da je Kozma preminuo. I onda meni, oni sve drugo pričaju i pevaju, a najmanje gledaju ti što, najmanje gledaju utakmicu. Na kraju se ispostavilo i da su mu huligani oštetili i oko. Nosi dres broj 5 za Srbiju, što peva himnu i što grize za Srbiju. I meni je puno srce kad uspem bar dva puta godišnje da ih okupim. Ja sam Mila Šešum, majka Žarka Šešuma, rukometnog asa. Ja sam svu moju decu rodila u junu. 5. 15. i 16. jun je na 3 godine razlike. Žarko je rođen 16. juna 86. Tamo smo proslavili Markov rođendan i onda sam ujutru rodila Žarka. Bio je dugačak onako. Već pri rođenju bio je dugačak i grlat. Žarko ima najstariju sestru, pa starijeg brata. Oni su bili jako srećni i oduševljeni kad je on došao na svet. A sestra je preuzela brigu onda o starijem bratu, da ja mogu da se brinem o mlađem. Jako rano naučio da čita. Valjda isto uz ovo dvoje starijih, a moja mama je inače učiteljica. I on, tako mama kad ga je čuvala, ponekad i posle kad je otišla u penziju, malo više, on je rekao da bako meni dosadno, ja hoću da naučim da čitam. Tako da je već sa 4,5 godine lepo čitao. Bio je dobar, jako dobar đak i u osnovnoj školi. Sestra je krenula na košarku, a on i stariji brat su krenuli na karate. To valjda svi prođu tako, dečaci, prvo ta period karatea, pa onda fudbal. Onda je Sintelon bio tu u ekspanziji. Palanka je, zahvaljujući tome, bila rasadnik rukometaša i počela je ta škola rukometa, tako da je on tu odmah preuzeo to ozbiljno, te obaveze. A stariji brat je krenuo na odbojku. Tako da su se svi bavili nekim sportom. Moj muž je uvek to forsirao, da imaju fizičke aktivnosti. I onda je govorio, najvažnije je strani jezik, matematika, užina i fizkultura. Ja sam bila zadužena za užine, večere, ručkove, vitamine, da ih dočekujem s jednog treninga, s drugog, a suprug je veći deo oko tih sportskih. Ja sam inače mama malo osjetljiva i volim da mi deca, da su mi tu, da ja brinem o njima, sve. A zahvaljujući suprugu, oni su se pustili. Bez obzira kako je meni bilo, ali poštovala sam to njegovo i u stvari njihovu želju i njegovu podršku u tom smislu. Ja sam
u suštini shvatala da je to jako bitno. Ja sam nastojala da moje frustracije i moje strahove da ne prenosim puno na njih, ali opet to, kažem, sve delo dugujem i mom suprugu koji me na vreme opominjao za nešto što bi ja možda i rekla pa ih opteretila, i ovo dvoje i Žarka. Ja nisam išla ni na jednu utakmicu do neke njegove 16. 17. godine. Nikad. I negde sa 16, 17 godina, mama kaže, ajde dođi, tu je bila u hali Tikvara utakmica, ajde mama dođi na utakmicu, ovi nisu tako opasni. I kad je on sa 16 godina ušao u prvi tim Sintalona, onda smo videli da je to ozbiljna stvar i da on to ide, da on to gura, da on to obaveze svoje shvata maksimalno, to su treninzi, škola, sve to bilo, ceo dan je to bio programiran kod sve troje. Od te silne brige i od tog svega ja sam delimično progovorila mađarski. Nekako mislim da on iz svega toga izađe uvek jači. Uvek jači i borbeniji. On je nastupao uz himnu Hej Sloveni. I kad se promenila himna, on sedi u sobi i uči. Šta učiš? Odmah dobio tekst. Odmah da on nauči Bože pravde, da on može da, kad nastupa sa reprezentacijom, da on peva. Onda Katar. I onda kad su otišli u Katar, kad sam ja videla gde taj Katar, a onda nije bilo mobilnih. I oni su jedan mobilni imali i kupili su jednu karticu katarsku. Oni, tako da su onda mame ili tate zvale uveče i onda su oni nosili po sobama tako da se čujemo. E, onda kad smo čuli da je osvojili, da su osvojili to svetsko kadetsko. Žarko je završio gimnaziju. Već je bilo vreme da ide negde. Bilo je pitanje odluke da li će nastaviti da igra rukomet ili će, ako se ne ukaže negde druga prilika, ili će ići na neko školovanje. I ukaže se prilika za Vesprem, tako da je suprug i Sintelon i Vesprem su te neke imali pregovore, tako da je on u januaru 2007. otišao u Vesprem. Shvatila sam da je to za njegovo dobro. Njegova je odluka bila. Mi smo samo rekli, moraš odlučiti. U tom Vespremu osvajao medalje, kupove. Euforija te publike stvarno ponese igrače i to je baš nezaboravna atmosfera. Sve do tog nekog nesretnog događaja koji je tamo bio, to je bilo jako, jako strašno. Moj suprug je bio ujutru na nekom
nekom poslu, nešto je obavljao i ja dobijam poziv od Sardarušića. Bilo je to noćas, šta je bilo, šta se desilo. I ja onako obeznanjena pitam šta je, šta se dešava, šta je, kako su svi, kako sve, kako mi moje dete. I on prvo kaže da je Kozma preminuo. I onda meni... I onda ja samo vičem kako moje dete, kako moje dete. Kaže u bolnici je, kako ovi drugi u bolnici su. Sreća, imali smo vizu od prethodnog puta i mi se odmah pakujemo. I tamo kad smo došli i kad sam ga videla u bolnici, u toj bolnici sam ja mogla da budem s njim od ujutru, pa sam onda odem, pa nešto spremimo, pa im donesem i njemu i Pešiću ako treba. Od te silne brige i od tog svega ja sam delimično progovorila mađarski. Imao je tu intervenciju na tom delu jagodične kosti. Imao je silna ispitivanja tamo. U bolnici su ga ispitivali, ne medicinska, nego ova istražna. Tako da sam tu jako bila uznemirena, jer su ga nekad držali po sat vremena u nekoj prostoriji bolničkoj, pitali sve rekonstrukciju. Da je izlazio odatle totalno slomljen i iscrpljen. I komemoraciju smo prošli i roditelje ovog. To je bilo sve strašno. On se jako dugo s tim borio. Ali morao je sam da se izbori. Naravno. Tu je bila njegova devojka, sadašnja supruga, koja mu je bila neizmjerna podrška u svemu. Trajala je ta njegova, taj neki psihički oporavak, ne toliko fizički, hvala Bogu, on je prošao bez težih fizičkih povreda, ali taj psihički njegov oporavak je malo trajao. Nekako mislim da on iz svega toga izađe uvijek jači. I uvijek jači i borbeniji. I on se javlja na telefon da je u bolnici i da ne brinemo ništa, kao pogođen je u glavu. I onda ja kažem, Bože, pa kud na moje dete? Uvijek mu je bila čast i mislim da je odužio dug, da je igrao dosta za reprezentaciju. Evropsko u Beogradu smo gledali i to je ovako bilo jako uzbudljivo, baš euforija i baš jedan onako, jedno onako prvo neko evropsko prvenstvo gdje je on bio maksimalno dobar, da kažem tako. Najznačajnija medalja u karijeri, 2012. je ta srebrna medalja, doprineo je on dosta osvajanju te medalje. I malo je to bilo pod tenzijom onako sa Hrvatskom, ali oni su svi međusobno generacije i oni se svi međusobno poznaju. Oni se druže i kući i svi, tako da te nacionalne podele, ja znam da toga nema i da su oni svi tim, jedan drugi, da je to korektna sportska borba. Međutim, uvijek mi je smetalo komentari iza. To huliganstvo i te pesme i to na tribinama, ja to nisam mogla podneti, čak sam i izašla jednom dole na stepenice da gledam. Nisam mogla slušati to. Koliko sam ponosna na te momke što igraju. Koliko sam ponosna na sve naše sportiste kad igraju i kad od srca i gore na tom terenu, na tim terenima, bilo kom sportu za... Toliko mi je ovo poražavajuće.
Oni sve drugo pričaju i pevaju, a najmanje gledaju ti što najmanje gledaju utakmicu. Na kraju se ispostavilo i da su mu huligani oštetili i oko. Ja sam odmah videla drugo poluvreme, nema ga na klupi. Ja sam rekla, Stevo, nema nam Žarka na klupi. I onda smo izašli dole, niko ne zna ništa, utakmica traje, niko ne zna ništa. I on se javlja na telefon da je u bolnici i da ne brinemo ništa, kao pogođen je u glavu. I onda ja kažem, Bože, pa kud nam moje dete? Eto, to je još jedna bizarna povreda koja mu je oštetila vid. Niko to od običnog sveta ne razume. Ja kažem, samo majke sportista to znaju. Koje su to bure emocija? Od ekstremnog ponosa do brige, ali mislim da je briga konstantna. Uvek mi je bio ponos kad su igrali, kad je nizao uspehe, kad je u reprezentaciji. Kad su ga selektori uvažavali i nosi dres broj 5 za Srbiju, što peva himnu i što grize za Srbiju. EHF, men's European handball. Long range shot and a quick response. The 3-goal lead very short-lived. U Rajneker Lovenu kad je igrao oproštajnu utakmicu, onda to tako bude impresivno, to se pripreme posteri, videobimovi, proglašenja razna, tako da tu onda osjećamo veliki ponos i puno srce i onda ja plačem. Njemu je bila čast, zadovoljstvo, odskočna daska, igra u reprezentaciji, sve on je to. Ali umor, Bundesliga i kaže mi te povrede što sportske, što ove druge. I onda je ipak odlučio da više se ne odazove. Zahvalio se, naravno, lepim pismom, rečima, on to jako lepo ume. Ne samo nešto je moje dete, nego ume jako lepo da obrazloži i da kaže. Uvek mu je bila čast i mislim da je odužio dug, da je igrao dosta za reprezentaciju. Uvek je voleo da ga slikamo tako u nekim kokovima da uhvatimo. Tad je bilo to malo teže s tim aparatima, ali uspevali smo. Emotivni sam navijač, kažem vam, moj muž uvek kaže da ja samo gledam gde je on, a je da li ga neko gurno. Žarko je super tata, on je jedan jako smiren tata, uglavnom je moja snaja Milana sa decom i uglavnom posvetila se tome, jer takav je život žena, profesionalni sportista. Ja sam jako sretna što sam baka, volim svoje unuke i koristim svaku priliku da budem s njima,
da se družim, ako ne ovako fizički, onda bar preko ovog WhatsAppa, pre preko Skype-a, pa mi pričamo i mi se igramo preko Skype-a. Imam osjećaj, uvijek mi nedostaju moja deca i kažem vam, jako sam sretna kad uspijem da ih okupim. Pa nekad dođe dvoje, nekad troje, odnosno sa svojim partnerima, pa unučići, pa kako im kad vreme i poslovi dozvoljavaju, ali mi je puno srce kad su tu. Svi se poštuju, uvažavaju, niko nikome ne ulazi u život, ne drži predavanja, ali su jedni za druge uvek tu. I meni je puno srce kad uspem bar dva puta godišnje da ih okupim. Ovo je slika kad su oni bili mali. Žarko je u sredini, brat Marko je sa moje leve strane, sestra Jelena je sa desne strane. Ovo je jedna slika, uvijek je voleo da ga slikamo tako u nekim skokovima da uhvatimo. Tad je bilo to malo teže s tim aparatima, ali uspevali smo. Jedna slika sa letovanja u Grčkoj. On je voleo tako da skače, a mi smo ovdje išli uvijek na Dunav, na Tikvaru. On je onako plivao. Ali kad smo došli na more te godine, on je samo se skinuo i ušao, kaže ja idem da plivam. Ovo je jedna slika sa proslave kad je došao, kad je osvojio te medalje. I onda je dobio na poklon tortu od kume, naše, a svetsko. A ovo je slika iz Londona 2012. Sve troje su bili u Londonu kad je bila olimpijada. E, ovo je njihov odlazak u London na olimpijske igre 2012. Velika je čast plasirati se na olimpijske igre. E sad oni su prošli kako su prošli. Kad su se vratili, ja sam napravila veliku tortu sa olimpijskim krugovima i napisala 2012. London. Neko je prokomentarisao, pa nisu ništa osvojili. Ja sam rekla, a ko je od vas otišao na olimpijske igre? Bilo je bitno učestvovati. Svaki sportista želi bar jednom u životu da se kvalifikuje na olimpijske igre. I njima je to uspelo. Emotivni sam navijač, kažem vam, moj muž uvek kaže da ja samo gledam gde je on, jel da li ga neko gurno, mada sad ovako i pratim i rezultat i gledam. Na televiziji gledamo Bundesligu, volim kad da golove i ako i ne gledam, nema prenosa ili na televiziji ili na kompjuteru, onda obavezno sutradan pratim rezultat, pročitam, tako da se dovijamo na razne načine. A tamo, kad direktno gledam na terenu, onda sam baš onako pristrasan navijač i strastvenik.